Pa ćemo tehnička slova. Ajde, da se ozbilji se. Eto, napiše mi što Radić ovdje da potpiše mi to. A neće baš tako lako. Nemoj me zezati, čoveče, ne smije zakon. Ne smije zakon. Pa ti lepo kaže, nemoj pisan. Nećemo da pravimo... Popraviti svinjariju, čovječ. Koju svinjariju, pa šta ne smije? Pa čega mogu se potpišati? Pa ne može, ako se potpiše kod čovjek, ko neće daći ti osjećak, brate, daću ti pečat. Ovo pa stavi otisak. Nume da piše. Stavi otisak po nume. Da me zezaš, koji džak. Dovoljno sad. Dovoljno. Pa mi poništava celu knjigu zbog tvojeg nemobilnosti. Ja ti potpišem knjigu. Pamet. Neću da potpišem. Kažem ko čovjek, on sve radi što. No, sedeš ti mene piše da potpišem, nisam ja bre majmun da potpisuje ako mi ti kažeš. Mora zakon, postoji. Zakon postoji da si srećan. Postoji zakon i za ovo, mora se me ne pisme. Šta potpišem ako ja hoću. Jel ovo je slovo? To nije potpis. Kako nije? Ovo je štampano slovo. Ali nije potpis. Šta nije? Šta nije? Potpiše ovo, hoćeš leći. Pa čeka sam da potpišem, to je možda problem, da hoću, ali neću. Ajde, nemoj zezati. Daj, nemoj se zezati. Se malo je kraj idite. Ti mene tu namatiš. Jebe, pa šta ne kupim ovu svilu, koji će mi ovo čao? Šta će mi ovo? Što ti kupiš to? Ne kupi ti na doženja, ne kupi na doženja. Ovo baca, be, bok se jebe, ovo treba kupu. Valja na vas malo pare. Ajde. Evo, ja ti sad ne to, Emiraj ga, čuje, vjeto. Uzmite naruče, naruče! Ne daj joj on da propom! Hajde, kumo, potpisali se to! Sad gledaš u svoj. Ovo moji šorci, bre, bili, jebote. Prenesi ženu preko vraga. Stani se, idi. Hop, hop, hop. Čuo, bre. Snimi ovo, molim te, ovo mora da snimiš. Mene vezali vrata. A nije domaća televizija. Podiži mladi. Razbili noge, da si normalno. Viš se. Sad mora idemo došli s ovim nekom.